Vrele dane dodatno je podgrejala najava jednog od 4 reprezentativna sindikata da će prosvetari početi školsku godinu štrajkom. Iako je za sve najbitnije da se nađe rešenje, niko ne isključuje i takav scenario. Današnji sastanak trajao je više od sat i po. Ministar Žarko Obradović kaže da će dogovor biti postignut i da se krajem iduće nedelje očekuju konkretni predlozi na stolu. Naravno da štrajka neće biti, jer su sindikati jako svesni da situacija za zaposlene u prosveti jeste deo ukupne situacije u celoj Srbiji u ekonomskoj sferi. I zato nam je važno i saglasnost i dokument i potpis i Ministarstva finansija, jer taj potpis treba da garantuje da će ono što stavimo na papir biti realizovano. I dok Obradović kaže da su razgovori bili konstruktivni, prosvetari kažu da konkretnih predloga nije bilo. Dodatna stvar zbog koje su bili nezadovoljni je što na razgovorima nije bio prisutan i Mlađan Dinkić. Da kažem da smo mi jako nezadovoljni jer na današnjem sastanku, iako je bilo rečeno, nije prisustvovao ministar finansija i privrede Mlađan Dinkić, jer njegovi saradnici i nama nisu ništa rekli. To sve što su oni nama rekli u vezi stanja u zemlji i finansija, to mi inače znamo, to i vi novinari znate i pratite to, dakle praktično danas ništa nije rečeno. Da bi na neki način obrazovanje moglo da funkcioniše, treba se povećati plate, odnosno da se koeficijenti vrate na nivo kao što je nekad bio odnos, ali u odnosu na minimalnu cenu rada. Znači, tražimo povećanje koeficijenata da bi mogli profesori da imaju platu u odnosu na vaspitačice 1:3, a ne 1:2. Uz usklađivanje koeficijenata, prosvetari naglašavaju da je za povećanje plata neophodno da se poštuje zakon o budžetu i da se plate usklade sa šestomesečnom inflacijom. Iako nije bio na sastanku, ministar finansija im je poručio da će se sledeće nedelje sastati sa njima. Kaže da je njegov cilj da se dođe do fer dogovora koji neće važiti samo u ovoj, već i u svim narednim godinama.